Dinamika radova ide po planu za sada, kao što ste i sami rekli, 50% radova je završeno. Sada dolazi na red završni radovi, oni zahtevaju svoje vreme, međutim, kao što i sami znate, imamo i rekonstrukciju velike sale. Država je dodelila još 100 miliona dinara za rekonstrukciju te sale, pored 3 miliona evra koje je prethodno dodelila. Nakon toga idemo u opremanje svih prostorija. Nadamo se da će do kraja godine biti ovi radovi završeni, a u prvih 3 meseca gotovi i radovi koji se tiču renoviranja sale Doma vojske. Što se tiče samih finansija, učešće države, grada, šta je sve ostalo od onih radova koji bi trebalo da budu završeni, kako ste rekli, do kraja godine, a već od početka tako iduće, očekujemo i rekonstrukciju sale. Ono što mene raduje, zaista država izlazi gradu u susret, ne samo za radove, ne samo za salu, eto, dobio je grad 8, odnosno 6 miliona, uz učešće 2 miliona od strane grada, dinara za nameštaj za našu biblioteku, to treba bude jedna savremena biblioteka koja će imati puno korisnika, pa je potrebno i opremiti ovoliki prostor, a takođe konkurisali smo i kod Ministarstva turizma i omladine za opremanje start-up centra. Čak i kada se radovi budu završili, čeka nas ogroman posao oko opremanja i naravno useljavanja onih korisnika koji će tu biti. Naravno, razmišljamo dole i o onom prizemnom prostoru koji je bio nekad restoran Doma vojske, kako da to uredimo, da to takođe bude jedan multifunkcionalni prostor, u jednom trenutku čitonica, ali kada zatreba da to bude jedna panel sala koja gradu i tekako treba. I kažem vam, nakon završetka radova na bazenu, poprilično ćemo se fokusirati ovde da zajedno sa izvođačem radova ponovo definišemo rokove, korake do kraja ove godine, kako bi sve bilo spremno da najkasnije par meseci po nove godini uđemo u ovaj prostor. Radovi su u unutrašnjosti, ali se radi i fasada koja će zaista biti, da kažemo, impozantna s obzirom na to da se zgrada Doma vojske nalazi u centru grada. Tako je, fasada se radi. Mi nismo bili u prilici, kasnije možemo snimiti, već se stavlja kamena obloga na zvaničnom ulazu u onoj sali koju sam malo pripomenuo. Takođe, radi se i ostali deo fasade, naravno energetska izolacija i, kao što ste i sami javili, kreće se i u renoviranje fasade Doma kulture. To treba da bude jedan jedinstveni objekat u centru grada, zaista i zaslužuje da bude renoviran. Naravno, prvenstveno su bile poplave od ozdo i naravno curenje krova, ali i fasada i tekako bila čekala svoju rekonstrukciju, eto, dočekala je i nadam se da će ovo da bude zaista jedan impozantan i reprezentativan objekat koji mi imamo u gradu. Hvala što ste govorili za televiziju Pirot. Hvala.